Ljudi, kako ste mi razli, ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas se bukvalno tu šetamo, tu smo mi, tu je cijela armija. What the fuck, koja armija, šta je priča? Ok, ljudi, evo me, idem do prodavnice. Možda posle kasnije odemo do parka. Evo ću mi ovdje večera. Prevatimo neki timic, da. Ajde, vidimo se posle meča. Ok, ljudi, moram ipak da idem do grada. Pošto ovdje nemaju, nažalost. Fak, i meni je dupo jako u gradu da snimam. Ali kod je? Da. Pišite mi, ljudi, sad. Kad snimim ovo vlog, mislim, ne sad. Kad se završi ovo. Šta da snimam? A, majko, moja neka deca. Čute ću ako ga budu neka deca, pošto mi je jako sramotna. Da, ljudi, ja moram da vam... Ja moram da vam se izvinim. Zato što nije bilo klipova ovoj... Što nije bilo klipova. Zvezu se da se nešto po škole, pa sam morao popraviti ocene. Ljudi, gledaju me što priča za telefon. Gledajte kravu, gledaj kravu. Ljudi, ovo da je prejako sunce, mislim da ima negdje oko 35 stepeni. Oh my god, me ovo što bi gledao. Šta ja radim za klip, majko? Ne lezi. Ulazimo sada polako u grad. Gledajte kako je prljav auto. Prljavi i jedan auto. Ovo ja sam dobra. Sad ću vam pokažem malo grad, tako da, ono, mislim da ću ovo da stopiram dok ne dođem do grada, pa ću vam pokažem nešto. Ok, ljudi, evo nas u gradu. Evo ga grad, vi ga neće vidjeti, valjda, vidjet ćete ga. Mislim da ću umra. Izvijte. Ok, ovo je definitivno. Ljudi prolaze pored mene, gledaju me. Kada sam ljudi? Ali valjda nisam, valjda. Ajmo sad tu. Zatio sam kako da ubacim facecam, to ću posle se na. Ja neću kapu. Evo malo pokažem grad. Vidjet ćete ga, posle kako se vraća. Sad moram da prodam. Ok, ljudi, evo ulazim u prodavnicu, ovo je konačno tu. Ćao! Jer imate stolce za gulašu. Šta uzimam? Evo imaš i ovdje na paleti. Ima i limon. Izvinite. Ima jedan i drugo. Šta si mi rekao, za gulaš? Sos za gulaš. Ja mislim da je ovo. Nije.
ćeš da piše voz. Koliko je? 70 dinara. Hvala. Sad idemo na kasu. Ne smije se u teleportu, vjerovatno ne smije se snima, zapravo ne snimanje. Tako da ne smije nikom da se dere, stavit ćemo zola. Ili ću ipak tu ugasim. Izvinite. Idemo. Ovdje je tu nam. Onda si ide dole. Kupio sam to što sam trebao nam pošta. Ali uglavnom sad idem na sredinu grada. Tako da vidite kakav je. Kakva je Smederevska Palanka. Otprilike. Ima deca, tako da ne svojem baš. Idemo sad kroz sredinu. Idemo sad kroz sredinu grada. Ovdje je slunce, apsolutno previše. Gledaju me sva djeca. Totalno lud. Gledaju me i ljudi. Tako da, kako već? 6 minuta. Daj. Ovo je previše ljudi. Morat ću puno da editujem. E, sad ću vam pokažem gdje je bila fontana pre. Nadam se da to nekom zanima. Ovdje je bila... Ovdje je bila baš u centru fontana. Vidite, valjda. Ovo je za što djeca majka. Fak. Učiće moram da požudim fak. Učiće moram požudim fak. Moram da požudim fak. Moram da požudim. Sada smo u prirodi. Bukvalno. Ovdje je gradsko pozorište ili bioskop. Sada smo se gledaju filmovi. Svi gledaju još nešto. Predstave. Možda neki staci. Naprimjer, Kralje Lalova. Nadam se da ste gledali taj film, ako niste, obavezno pogledajte što je film ekstra. Ljudi, bukvalno, ono kad sam stopirao snimanje, žena mi je rekla, tu ne snimaj. Ja sam bio, ono, kad ono je i posle ono, kad sam došao do kasu, je bilo jednostavno. Cijeli kis je bilo. Moram polako, ljudi. Evo to što više ne mogu. Ovdje. E, zelari, fuck. Imam pogledati u zelari. Ipak, da sam ja požurio, bilo je crvo. Tako da uvek pazite kad prelazite u vožnju. Menina. Kuća je petarde i se kuća. Idemo ljudi. Dobro, mislim da ću da se ono sve stijemo. Evo, vidim što mi se. Idem sad kad dođem kući. Snimit ću klip o Brawl Starsu. Ili o Robloxu, ili o Minecraftu, ili o Fifajnicu. Neće od kući pica. Mislim da će to biti Fifajnicu, tako da vidimo se mi postimo. Vidio sam sestru. Prošla je. Vidimo se ovako.
Veliko lagarstvo. Što bi rekli stare ljude. Ono, moj beš odavde. Tu smo kučeli. Svako ko je dobio? Ljubice i pričanje i slike. Sad sam praktično. Znate da ova rampa, vidite? Ova rampa udara skroz u zemlju. Što ni malo mislim ni ono. Eto ovaj most, to mora sad se pređe. Lako. Gledajte. Kako vi odare se na prošli kada upadne se, da se ne zgađe auto. Sada pa. Kako da siđeš? To je moje pitanje. Ok, ljudi, sad se stvarno vidimo kad dođem tu na kraju ulice. Svako god vidimo se. E, ljudi, još nisam stigla da sam nešto razmišljala, ja sam koji, ne znam, nego razmišljao sam, jer hoćete da radim no edit challenge, pošto mene je ovako i onako mrzi, ali baš mrzi da editujem, jer hoćete no edit challenge. Samo da me udari kao. Jebi ga, ja sam kriv. Dok ja pričam, ja već stegu ulicu. Pogledajte koliko je duga školica. Ide čak. Do. Da sam niti na kakvom udari. Ok, ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Bez vlogs. Nadam se da vam se svidio. Koliko jeste, ostavite like, share i subscribe, sad mi je ovako lijepo pošto je tišina, a mi se vidimo do sljedećeg puta, a to će vjerovatno da bude poslije kasnije, tako da vidimo se, ćao!